Od osuđenog ubice kojeg mu je poslao Arkan dobio je batine. Sloba je zbog Mire pobesneo na njega, kaže da je malo falilo da izgubi glavu zbog toga. DOS mu je zatvorio televiziju koju je uređivao. Komunisti bi ga verovatno na vreme poslali na goli otok 80. Kad su došli moji na vlast, ja sam ostao bez ičega i tad su nastupile moje gladne godine. Pazite, gospodine Mariću, pa vi ste mi sada prekinuli najavu što do sada niko nije uradio, a kao kolega novinar znate koliko... Prošao sa onima koje nisam znao i protiv koji sam se borio. A što kažete da ja pročitam do kraja pa da onda prokomentarišete, pošto bih vas svakako pitala šta mislite. Može? Može. Dakle, komunisti bi ga verovatno na vreme poslali na goli otok 80-ih da tamo bude jedini zatvorenik, da su znali kakve će posledice po njihovu vlast da ima njegova knjiga Deca komunizma. Erudita, književnik, disident, antikomunista, urednik, voditelj, provokator, a i manipulator. U narodu se kaže da on zna sve, zna gde đavo spava i to već 40 godina. Da li znate gde đavo spava već 40 godina? To sam jedino ponosan i to je jedina tajna koju ne smem da otkrijem. Gde spava đavo? Da, jer se družim s njim. A, pa to je dobro, jedini da. Zanimljiv čovjek Društvo na ovoj planeti. Najbolji prijatelj đavolima. Zašto ste me prekinuli dok sam čitala najavu? Nije, nego ja sam mislio kad dođu ovi moji da će to da procveta med i mleko, da će naroda počne da živi kako dolikuje, da ćemo živjeti kao sav normalan svet. Međutim, teško narodu s njima, a i meni s narodom, pošto sam uvijek bio deo naroda. A kada kažete da dođu ovi moji, koji su to vaši? Pa to su ljudi koje ja znam od mladosti, s kojim sam išao u školu, kojima sam delio iste vrednosti, sanjao neku drugu moderniju i bolju Srbiju, Srbiju koja nije prespavala pad Berlinskog zida, da mi budemo prvi koji će nas voditi u Evropu. Ja sam sanjao da kao mladić uđem u Evropu. Evo kako je ispalo, zahvaljujući mojim raznim prijateljima, ni kao penzioner nećemo ući u Evropu. Oh, pa dobro, ali vam se nade nisu srušile. Još uvek ste optimista, imajući u vidu da već decenijama udri maštate brigu u istom. Na veselje, to tako je se kaže. Moja parola. Ajde da pogledamo kratko vašu biografiju i nastavljamo dalje. Odričem se svoje biografije. Odričete se vaše biografije, pa čime ste to nezadovoljni? Da li se nečega stidite pa se odričete? Pa mogu sam i bolje u životu da prođem, ali evo, dobro je, mnogi ljudi koji su držali do sebe i gore su prošli, završavaju se po zatvorima, bez hleba, bez igde ičega, u nemilostima. Ali eto, ja koliko toliko, sad posle svega, se smejem svemu lošem što sam doživeo. Da li ste vi držali do sebe i da li i dalje držite do sebe? Pristao sam, bit ću sve što hoće. To je Bregović, moj prijatelj, pevao. Pa ja sam u samoodbrani prihvatio tu ideju. Da. Znate ono kako kažu, ako imam svoje principe, a ako vam se ne sviđaju, mogu ja i da ih promenim. Mogu, evo, ali kasno sam se setio. Mogu sam mnogo bolje da prođem, da sam na vreme kapitulirao. Dobro. Evo, da vidimo ovu biografiju koje se gospodin Marić, kako kaže, odriče. Dobro veče, Kirilica. Milomir Marić je srpski novinar, pisac i glavni urednik televizije Happy. Rođen je 7. januara 1956. godine u Gornjem Milanovcu. U rodnom mestu je završio osnovnu i srednju školu, a potom i studije novinarstva na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Živi u Beogradu sa suprugom književnicom Vesnom Radusinović. Volim da se zavitlavam, da se šalim na televiziji. Milomir Marić je svoju karijeru započeo u časopisu Duga tokom 70. godina. Radio je kao glavni urednik novina Duga, Intervju, Profil i Dama. U oktobru 2001. godine postao je glavni i odgovorni urednik televizije BK i tu funkciju je obavljao do marta 2004. godine. Član je udruženja Evropskih novinara Srbije. Na televiziji Happy autor je i voditelj emisija Ćirilica i Goli život. Bio je i voditelj reality šova Parovi u trećoj i četvrtoj sezoni. Trenutno vodi Dobro jutro Srbijo sa Katarinom Korša. Marić je proveo deceniju prikupljajući sklonjenu i neobjavljenu istorijsku građu iz domaćih i stranih arhiva. Kao rezultat ovog dugogodišnjeg rada, 1987. godine je objavio kontroverznu knjigu Deca komunizma, koja je krajem 80. godina izazvala burne reakcije u tadašnjoj jugoslovenskoj javnosti. Ovo delo je izazvalo burne i oprečne reakcije nekadašnjih revolucionara i visokih funkcionera socijalističke Jugoslavije. Nakon čitanja Dece komunizma, Koča Popović je u svojim privatnim beleškama zapisao: "Šta je doživela moja velika generacija da je sudija bude
ovde ovaj balavander Milomir Marić. Dok mu je priznanje na hrabrosti odao istoričar i akademik Vladimir Dedijer, rečima da Marić pripada neustrašivoj generaciji koja je videla u šta su se pretvorili naši lepi snovi i ideali. Mogućno da se ta knjiga zabrani. Vidim, srećom ona je nešto kasnila i zašla je leti. Pa su je komunistički funkcioneri čitali na letovanju sa svojom decom, sa svojim ženama i njima se to dopalo. Ta oštrica protiv mene otupila je do septembra i u septembru, u oktobru već sam bio slavan, bogat i na putu oko sveta. Ponovno izdanje ove knjige objavljeno je 2014. godine u dva toma. Marić je 2015. godine doživao infarkt i od tada je značajno promenio životne navike. Posvećen je prikupljanju starih knjiga, a prema nekim podacima posjeduje jednu od najvećih privatnih biblioteka u Beogradu. Hvala kolegi Dušanu Iliću koji je pripremio biografiju. Jel ste promenili mišljenje? Da li se odričete biografije ili ipak hoćete da... To je jedna čuvena epizoda. Najveći pesnik naše posljeratne epohe, Branko Miljković, je bio toliko slavan da su njega u kafani neuspeli pesnici ubedili da im na listu papira napiše da se odriče svih svojih pesama u njihovu korist. I on se na kraju i odrekao toga. Ne samo to, nego napravili su mu takve zvrčke da je na kraju otišao u Zagreb ili je ubijen ili se obesio. Znači, teško je ovde u ovako zavidnoj sredini bilo šta raditi. Ja sam, neshvatajući sebe ozbiljno, šaleći se i na tuđi i na svoj račun, uspeo nekako da prođem koliko toliko nekažnjeno. Dobro. I dobro je to da ste prošli nekažnjeno, ako vi tako kažete. A čuli smo i u najavi, a i pomenut ćemo, bilo je prilika pa za malo da vas kazne više puta. Pa bilo je tu svega i svačega, ali sad to služi za posmeh. Čak ti ljudi koji su vodili snajperiste na mene, koji su me locirali na Svetom Stefanu, na nekim mestima, oni su meni to sve pričali. Ljudi koji su provaljivali u moj stan po nalogu UDBA su mi pričali raspored prostorija u emisijama kod mene na televiziji. I ja kažem, a ti si bio državni ubica ili državni lopov, svejedno. I bilo je i lopova i ubica za državu. I oni su mi to poveravali. Ja se nisam nikad ljutio na njih. Jedino se nisam pomirio sa onim trostrukim ubicam koji je jednu svoju žrtvu, pošto je bio visok, isekao testerom na komade da bi ga spakao u džak. To je taj što me napao u Mažestiku. I on je dao intervju poslije 5. oktobra zasluge za narod da njega treba pustiti iz zatvora. Evo, napao sam Marića. To je jedna od zasluga za državu. I onda se meni javio da odam mu na ručak. Pošto je kao slobodnjak iz Zabele dolazi. Ja sam bio spreman da odem s njim. Međutim, moji prijatelji koji su nekad radili za policiju pod Marka Nicovića i ostali. Pa kao što ti nisi normal, ti ne poznaješ što je psihopat. Ti si jedini koga nije dovršio. On te zove da te dovrši. I ti spremno i oduševljeno ideš da te dovrši. E, tad sam se predomislio pa nisam otišao. Inače, uvek, gde god je neka avantura i opasno po život, evo i ovim godinama ja sam uvek spreman. Znači, idete po tankim linijama i uz granicu. Pa uzbudio vam, ne bude dosadno. Ja sa dosadnim ljudima izbjegavam da se družim. Bilo je raznih ljudi. Jedan put Bane kod mene čovjek, ja ne znam ni koga je poslao, Ali Agđa koji je pucao na rimskog papu, koji je svetska figura. Ko je njega poslao kod mene da ispriča priču, da je mislio da ga je Cija poslala da ubije papu Vojtilu, a onda je shvatio da iza njegove organizacije stoji CIA. To su takvi paradoksi gde se kreću usijane glave. Oni nikad ne znaju za koga rade. Dobro. Vi ste, gospodine Mariću, rođeni u Gornjem Milanovcu. Tada su Gornji Milanovac je poznat po tome da su tamo bile dečije novine. Ne, ja sam radio to sa 15-16 godina. I možemo da kažemo da vaša karijera, ta rana karijera novinarska, dakle, kreće negde još od dečih novina, dečačkih novina. Godini sam napravio, bile su tako, lokalni list, intervju sa predsjednikom srpske vlade. Tada. Milenkom Bojanićem. Da, on je bio ranije direktor Zastave i sad ozbiljan čovjek.
Ja ne znam kako on i pristao da razgovara sa mnom. Neko dete došlo da razgovara. Ja sam razgovarao i kao dete i sa Brankom Pešićem, legendarnim gradonačelnikom Beograda. Beograda koji je stvorio ovaj moderni Beograd. I lepo je to što današnji Beograd želi da mu se oduži. Mi smo jedan put bili u takvim problemima u Dugi. Hteli su sve da nas razjure. Tada veliki ljudi, poput Brane Crnčevića, izgubili su pravo na ime i prezime. Ovo što sam ja prošao, to je super. Njemu, Mati Beškoviću, legendarnom direktoru politike Aleksandru Nenadoviću, bilo je ukinuto ime i prezime. To su bile te ovne 70. godine. Brana Crnčević se u Dugi zvao A. Ljubimov. Nije imao ime Brana Crnčević. Doktor Janez Paćuka bio je Matija Bešković. On je čak u istu čik pogodi objavljivo lažna pisma čitalaca da se penzionerima zabrani da se voze gradskim saobraćajem. Samo prave gužvu da umjesto da radni ljudi, đaci, studenti idu u nove radne pobjede. Sad penzioneri oteli gradski saobraćaj i voze se. Čak su bile demonstracije u Nušićevoj ulici penzionera. Ja sam bio prisutan. Došli penzioneri da traže ko je to napisao. To je napisao Matija Bečković. I sad nas napadaju stoti put. Hoće da nas razjure. Ne znamo šta da radimo. I Brana Crnčević čuje da je Branko Pešić dobar čovjek i da voli Dug. I mi odemo kod Branka Pešića i on nas zaštiti i spase nas. Ko zna koji put. On je mnoge ljude spašao. A otkud vi kod Branka Pešića, tadašnjeg gradonačelnika Beograda, sa 13 godina? U ime Dečih novina. Aha, iz Gornjeg Milanovca bili ste. Evo, sa mnom je bila jedna devojčica koja je išla u školu, isto, koja je sad već savjetnica ko zna koliko američkih ambasadora u Beogradu. Inače, jako obrazovana i pametna žena. A taj intervju koji ste imali sa Milenkom Bojanićem, da li je to bio pravi intervju imajući u vidu da ste imali 16 godina i kako se možda desilo da tada tako mladi intervju više se važilo? Dobro, sve tako. Sad, nije mi to sve priznato u radni staž, inače bi pre 20 godina otišao u penziju. Kad ste završili taj jedan intervju, penzionisanje. Dobro, ali vaša... Ne, nego sad, kad bi se računao od moje 16. godine, imao bi 100 godina radnog staža. Dobro, ali hajde, vaš pravi radni staž posle Fakulteta političkih nauka kreće u listu Duga. Bilo je tu još, ja sam bio... Bilo je to vreme rock'n'rolla, pojave bijelog dugmeta. Moja karijera se i poklapa s bijelim dugmetom tamo 70. godina. Mi smo bili građani sveta, tu su dolazile moćne grupe, Deep Purple, Uriah Heep. Znao sam sve velikane muzike i mislio sam da idem u tom smeru. Nije to bilo ovo vreme zabrinutosti za nacionalnu istoriju. Mi smo tad bili građani sveta. Beograd je bio tad kao New York i Milan Kundera, i George Conrad, i veliki režiseri, i ruski, i mađarski. Oni su dolazili u Beograd kao u Ameriku, jer im je bilo zabranjeno da putuju na zapad. Meni je krivo što mi nismo to iskoristili, bili prvi u Evropi, a ne da završimo kao poslednji kad toga više ne bude. Mada najpametniji Srbi su još 90. godina govorili mi ćemo tamo da uđemo kad toga ne bude. Sad smo, mislim, spremni da se pridružimo tome. Ali krivo mi je što mi sad ulazimo kad je žurka završena, kad je najbolja hrana pojedena, najbolje piće, najbolje ženske odavno odvedene. Šta ćemo mi sad u toj deponiji? Mislite da je već došao Fajrond u Evropskoj uniji? Pa mi smo tu posle Fajronda. Mislite da je Fajrond u Evropskoj uniji već bio? Pa bio, nema ničega. Ja ne znam šta tamo možda nađem. Da. Kao što rekao, tu svoju karijeru u Dugi ste počeli 70-ih godina. I tada je, dobro, tokom godina, dosta je bilo teško i dosta je bilo pritisaka prema medijima i novinarima i urednicima. Ja sam mislio da to može se reši lepim rečima. Mi smo tad organizovali te takozvane intelektualne boks mečeve. Kako to izgledalo?
Pa, na primjer, mi dovedemo sve najpametnije Slovence, i Zobeca, koji je predsjednik udruženja književnika, i Rupela, koji će kasnije postati ministar spoljnih poslova nezavisne Slovenije. I mi sad stavimo srpsku ekipu i onda ko pametniji, ko šarmantniji. Ili, recimo, Zagrebački Danas je tad bio najpopularniji u onoj Jugoslaviji kao konkurent Ninu. Oni su prvi napali Slobodana Miloševića. I sad zovem ja Danas da mi organizujemo duel Danas Duga. Ja ne znam zašto su oni rekli, kaže, nećemo u Beogradu. Nego mi organizujemo taj meč u Kragujevcu. I sad dođu svi najpametniji Hrvati iz Danasa, najbolji novinari, intelektualci, i dođemo mi iz Duge i u Kragujevcu u prisustvu nekoliko hiljada studenata, đaka, u nekoj sportskoj hali, oni navijaju. Mislim da smo ih mi pobedili kao i ove Slovence. Zanimljivi su te intelektualni mečevi. Znamo mi je, evo, recimo, nekad nije bilo mnogo ovih ljudi koji su bili protiv naroda i države. Ja sjećam kad sam napisao Decu komunizma, ja sam krenuo na turneju po onoj Jugoslaviji i to su uglavnom bile sportske hale. I u hala Rabotničkog u Skoplju. To dođe 3-4 hiljade ljudi. I sad ti pričaš 3-4-5 sati. Tako je bilo i u sportskoj hali u Podgorici, u Zagrebu. I na trgovima smo održavali te skupove. To su nekad zvali buvlje pijace antikomunizma. Bili su to napadi po novinama, ali narod je uživao. Ali kada su krenuli pritisci na vas kao urednika, na novinare i na medije uopšte? Pa dobro, nas su uglavnom hteli da ubiju, ništa više. Često su dolazili i od kriminalaca, recimo grupa dođe Ljube Zemunca. Mi objavimo intervju sa Goranom Vukovićem koji je ubio Ljubu Zemunca. Ja sam čuo da se on vratio iz zatvora u Nemačkoj. I on odmah daje intervju za Dugu zašto sam ubio Ljubu Zemunca. Dođe čitava grupa Ljube Zemunca i kaže da li da dižemo u vazduh celu zgradu ili samo sprat gde je Duga. Ja kažem, pa što niste branili Ljubu, stajali ste pored njega na stepeništu u Frankfurtu na suđenju kad ga je ubio Goran, sad ste došli sa mnom da se raspravljate. I oni kaže, vidimo se u Metropolu u Poljskoj povodi. I sad izlazimo iz hotela kad ovaj legne ispod nekog Mercedesa. Pa kaže, možda ima, kaže, neka bomba da sklonim. I on vozi nas kod majke i sestre Ljube Zemunca da se izvinimo što smo to napisali. A žena fina, Rosa, bila na golom. Da li ste to uradili? Išao, zašto ne? A ovaj što vozi, on skida jaknu. A ovdje dva kolta. Da, dobro. Ne, ja mi je to bilo uvek zanimljivo. Ali nisu sve pretnje i pritisci završavali eto tek tako benigno kao ovaj primjer koji ste dali. Mi, nažalost, imamo situaciju gdje je novinarka Dada Vujosinović tragično stradala, bila je ubijena i radili ste zajedno. Evo, interesantno, ovo su reči... Ovo su reči Dragana Maleševića Tapija. Kaže, jedan će biti praćen, drugi pretučen, treći ubijen. To je pričao Vanja Bulić i rekao je da je on praćen, vi pretučeni, a kao što znamo, nažalost, Dada Vujosinović i ubijena. Pa evo, prošlo je toliko godina, to je bilo 94. godine, proleće. Niko ništa nije novo otkrio među vremenu. Mi smo mislili da možemo da se igramo sa sopstvenim životom. Mi smo uživali to. Ja sjećam, Dada napisala nešto. Mi smo licitirali ko će biti sljedeći ubijen. I... Između sebe, tako, novinari, kolege? Ne, na naslovnoj strani. Aha, mislite, dobro, da, mislite na javnost i na sve kriminalce. I sad, ko je sljedeći, napišemo. I sad iz tog teksta Dadinog ispalo je da je to Arkan. I on zove telefonu na moj telefon. U redakciji javlja se Dada. I ona počne da ga psuje. Ne znam, i ja uzimam telefon. Kaže, ako vas interesuje ko je sljedeći, to ste vas dvoje. Da. Ali dobro, mi smo to doživljavali kao nešto što možemo prevazići. Da li ste mi se smo mislili da, da lepa reč gvozdena vrata otvara, da sa svojim šarmom možemo
savladati sve te buzdovane, sve te lažne vrednosti tog doba i da se mi možemo poigravati sa najvećom opasnošću. Dada Vujasinović je za života pričala da se nije plašila i eto i tog razgovora kada je Arkan zvao. Jednostavno je govorila da pa ja nema strah za svoj život, a opet se desilo to. Kako ste vi osjećali? Kandidata za načelnika generalštaba komanda avijacije Mike Stevanovića Šprajca, kad je Dada nađena mrtva, ona je napisala ona je mrtva, ti si sljedeći. Jer Dadin tekst je izabrao za načelnika generalštaba Momčila Perišića. I mi smo optuženi, Dada i ja, da smo mi bili deo neke zavere koja se bavila kadrovskom politikom u generalštabu. Stvarno je Slobodan Milošević prekinuo Vrhovni savjet odbrane i tražio da mu se u pauzi donesu dva intervjua Dadina sa Momčilom Perišićem i Mikom Stevanovićem. I posle te pauze, kad je on to pročito, on je rekao ipak Momčilo Perišić. Sad, nismo mi znali da će to tako biti, nego on je to pročito i on je birao načelnika generalštaba, a ne Dada i ja. Pa da smo želeli da smo mi to radili. Interesantno je da je u dugu svojevremeno, dok ste vi bili glavni urednik, došao kao student tada, dobar student, talentovan i mladi novinar i student Fakulteta političkih nauka Ivica Dačić. Da li se sećate toga? Kako ne? Ja sam tražio od Fakulteta političkih nauka da nam pošalju najbolje studente. Mi smo imali generaciju mladih vrhunskih novinara, ali ja sam mislio da treba da još mlađe nađemo. I među četvoro od najboljih studenta, najbolji od svih je bio Ivica Dačić. On je sad u nekoj emisiji kod mene rekao, kad je bio mlad, želeo da budem ja. Kažem, srećom, to te je brzo prošlo. Inače bi ovako stradao ko ja, kakvu on ima briljantnu karijeru. Novinarstvo je super ako se na vreme napusti. To je rekao i verovatno najveći novinar Winston Churchill. Vi ste za malo zapravo i mogli da budete šef Ivici Dačiću. Ako sada tako gledamo, ako on došao tu i kao novinar, vi ste bili glavni urednik. Pa da, on je jedno vreme pisao, jednog dana rekao da je postao portparol Socijalističke partije, da želi da se bavi politikom. Ja sam poželeo sreću i ostvario briljantnu karijeru. Dobro. Bili ste nekako uvek na udaru Slobodana Miloševića i Mire Marković, ali zbog te neke, kako se kaže, neslane šale. Kakva je to bila neslana šala? Moj najbolji drug, on je išao kod njih u Tolstoju, Vican Vicanović. Ja se šalio s njim i kažem, daj bre Vicane, ti ideš u Tolstovu 33, likvidira ih i mi Srbi ćemo te slaviti kao Gavrila Principa. Vi ste to stvarno u šali tako rekli? Da, i on je odmah to preneo. I Mira me zvala, ona je pisala u Dugi, ja sam bio urednik i Miri Marković. I ona kaže, da li ste vi to stvarno rekao? Ja sam rekao, naravno da sam rekao. Šta ćete kada da negiram to? Ali spremam ja atentat na vas. Pa kaže, verovatno ne spremate, ali šala mi je malo neukusna. Pa kažem, neukusna je svaka šala onome na koga se odnosi. Mira Marković, to kao i što kažete, pisala je te kolumne za Dugu. Kakve su one bile? Bila je žena profesorka. Pa, pisala je kolumne i neki ljudi koji su te kolumne prenosili u nekim velikim novinama napravili su fantastične karijere i meni su govorili, kare, šta si ti mogao da budeš? Mi smo samo prenosili te kolumne dok smo mi dogurali. Da si hteo. Stvarno mogao sam da budem nešto ozbiljno. Jedine su to bile ponude. Ja sećam kad su njih dvoje došli na vlast. Oni su vrteli glavu da kupe Vučevića imena. Nudili su vile na Dedinju. Nudili su... Ne znam šta su oni našli. Ja sam tad bio... Imao sam pare od dece komunizma, ali sam im i bez stana, i bez igde ičega. Čak su zvali neki ozbiljni ljudi, kaže, evo, ili ćete deliti vilu na Dedinju pola-pola ili da daju neku drugu, daju mi ključeve. Ja kažem, kakve ključeve vi meni da date? A to je tako bilo. Oni su se stvarno borili za neke ljude. Kasnije su dolazili na vlast razni ljudi koji su mislili da su toliko pametni da im niko ne treba. Evo, kakvi su Dasim Milošević i Mira Marković.
oni su bili spremni da kupe tuđu pamet. Žao mi što nisam prodao na vreme. Sad sam to htjela da vas pitam. Da li biste sa ovom pameću, posle mnogo iskustva, drugačije odreagovali ili biste? Verovatno bi u Hagu završio kao i svi. Pa onda ste napravili bolji potez. Pa sad nisam mogao da budem deo priče protiv koje sam. To je nemoguće bio. Ja sam mislio sve suprotno od njih. Evo, kad se pojavio Slobodan Milošević, ta osma sednica, ja sam gledao to na televiziji. Tad se pojavio Radoš Smiljković, koji je bio i moj profesor na fakultetu, a sekretar gradskog komiteta. On je rekao na ljutu ranu ljuta trava. To je bio njihov simbol pobede na osmoj sednici. To su bili tako mali ljudi da oni nisu znali čija je to rečenica. To je omiljeni moto Ante Pavelića. Svaka knjiga Ante Pavelića štampana u inostranstvu počinje sa tim na ljutu ranu ljuta trava. Eto, kad smo kod knjiga, napisali ste taj bestseller Deca komunizma. I bili ste, naravno, veliki protivnik komunizma dok je i bio komunizam. Da li ste sada, kada je prošao, još veći ili nešto manji protivnik komunizma? Kako sa perspektive od koliko više decenija? Pa, moja oštrica davno se završila i prijatelj sam sa svim ljudima protiv kojih sam bio. Među njima ima divnih ljudi, pametnih i obrazovanih. Ko se promenio, oni ili vi? Pa, radi se o tome što društvo koje je nastalo na pljački, na primitivizmu, posle toga došle su sankcije, došao užas. Pa nijedan profesor ekonomije nije postao ni tajkun, ni neki biznismen, niti je imao imperiju, niti je neki kulturan čovjek obrazovan. Su više ovi taksisti, neki ćoška ljudi, oni su postali elita tog novog doba. Ja stvarno ne znam nijednog profesora koji je stvorio neku veliku imperiju. Čak i oni socijalički direktori koje smo mi prezirali, govorili smo o Jagnjiće brigade, šta sve ne za njih. Oni su imali proizvod tada koji su izvozili u Europsku uniju. Su tad pravili točkove ili delove za Boeing. Pravili su tamo u Rakovici helikoptere. Mi tad nismo bili ni svesni u kojoj smo situaciji. Nam su tada Amerikanci nudili negdje 89. posao od 10 milijardi da pravimo super galeb avione. I mi umjesto to da nastavimo. Pa u Rakovici to je bila naša Silicijumska dolina, ova korporacija ili Mihajlo Pupin. Mi su bili tad moderni nego Silicijumska dolina. Ja sećam kad sam sa prijateljem Srđom Trikovićem krenuo iz Los Angelesa, iz Hollywooda, krenuli prema San Francisco, jer sam radio u Stanford univerzitetu na Hoover institutu. I krenuo ja kao, ajde da vidimo tu Silicijumsku dolinu. Pa to je bilo ko Žarkovo, neke garaže. Tu su nastali i Jobs, i Oracle, i sve te velike kompanije. Naša lova, naš železnik je bio tada tehnološki na nivou te tehnološke revolucije. Mi to nismo iskoristili. Čak jedna ekipa jako pametnih ljudi iz lova otišla i pošto su nove te tehnologije bile zabranjene u Rusiji, oni su zgrnuli ogromno bogatstvo jer su oni tu kompjutersku eru preneli u Rusiju. Da. Interesantno mi je bilo kada sam čula od vas da ste rekli da su se više obogatili oni koji su prodavali vašu knjigu Deca komunizma nego vi što ste napisali. To su akviziteri. Pa najviše pare su uvek oni koji su prodavali knjige po ulici, po raznim preduzećima. Meni se ljudi zahvaljuju da su zahvaljujući moje knjige kupili kuće, kupili ko zna šta, otvorili firme, počeli da švercuju naftu, cigare. To im je bio početni kapital, ja nisam bio te sreće. Ono sve što sam zaradio, ja sam bio gladan, svega, putovao sam po svetu, po južnim morima, tako da... Ja sam mislio svaki nekog godina ću ja da uzmem takve pare i onda ponovno na put oko sveta. Mi je izbio rat i ja sam bio tu gde jesam, plata u dugi mi je bila
5 do 10 maraka i svakog dana dolazi neko da me ubije. Bio je metak skuplji od moje plate. Nisu baš komfortni uslovi. Pa nisu bi. Da. Ali negde na internetu i sada može da se nađe vaša knjiga, pa to je u inostranstvu, koja je i po 300 dolara. To sam negde videla i iznenadila sam se kako je to moguće tako. Jako skupa na internetu originalno izdanje Dece komunizma i ranije su ti antikvari uglavnom mene pozovu za 1000-2000 dinara i prodaju meni, koje ja poklanjam dalje. I kad sam video koliko to skupo, ja sam dao Aguni da preštampa, tako da za sve je sada dostupno. Da li možda pišete sada i da li možda može nekada pa se desi može. U vašoj karijeri neko delo tako veliko? Pa ne može, druga vrsta koncentracija je televizija i pisanje, ali pošto niko neće me skine s televizije, morat ću sam da se skinem, tako da ću ove ozbiljne godine posvetiti završetku knjiga oko raspada zemlje. Nije izašla ni jedna ozbiljna knjiga o tome gde smo grešili, šta je bilo. Znači, nije ovo bilo sve kao što je pisao u novinama. I mnoge stvari sad izlaze. Meni veliki moj učitelj Vladimir Dedijer mi je rekao da ne može sve dok istorije da piše tu istoriju i da treba istorijska distanca. Ja sam mislio, on je mator čovjek, ima problem sa šećerom, on je navikao kao komunistički rukovodilac da mu neko donosi te dokumente. Sve to možete naći. Ali bio je u pravu? Bio u pravu. I onda mi objašnjavao, kaže, ja sam moju knjigu Sarajevo 1914. napisao 64. godine, kad sam bio izbačen iz Jugoslavije, bio sam na Harvardu i oni su mi dali izdržavanje. To je 50 godina posle Sarajevskog atentata. Izgubljenu bitku Josifa Visarionovića Staljina o istorijskom ne Staljinu, 48. on je pisao 68. godine kad su Rusi ušli u Čehoslovačku. Znači, posle mnogo godina su te knjige koje su obeležile vreme. Tako da, mislim da evo sad posle tih 30 godina je vreme da mi vidimo šta se to dešavao u tim ratovima 90-ih. Međutim, mi smo kao u nekom živom blatu. Evo, donose se deklaracije u Crnoj Gori o genocidu u Srebrenici, o zabrani negiranja genocida. I vidim da je to stav međunarodne zajednice, da će sve zemlje u regionu doneti te zakone. I onda, verovatno, neće nigde moći da se gleda moja emisija osim u Srbiji, jer oni mogu da odmah skinu na osnovu toga kako se u Beogradu govori i piše o generalu Mladiću, da nijedna naša emisija ne može da ide u regiju. Da. Pa Serž Bramerc je odmah posle pravosnažne presude Ratku Mladiću zahtevao mnogo strože kazne za svako negiranje genocida u Srebrenici. Pa evo šta sam ja sve doživeo kad se meni u program javio Ratko Mladić. Napali su me svi. On se javio svom sinu. Dok vam je Darko Mladić bio u emisiji, pozvao on Darka i tada ste zajedno rekli u programu. Sad nisam ja mogao da se pravim da čoveka ne znam. Ja sam na njegovom vrhuncu pravio intervju s njim koji je trajao 12 sati neprekidno. Od 6 posle podne do 6 ujutru. I sad ne mogu ja javlja se Ratko Mladić, ne mogu da ga ne pozdravim. Ja spotavljam ljude u nevolju, u zatvoru, u problemima, u bekstvu. Ja se viđam s ljudima koji su i u bekstvu. Ako imaju neke države, ako imaju neke svetske sile, nešto s njima, to neka one rade. Ali ja sam uvek tu da pomognem ljudima u nevolji. Ne mogu da zaboravim scenu kad su me jataci Ratka Mladića vodili po raznim mestima da mi pokažu gde su ga krili. I bili smo u tom mestu Ljuba, koji se nalazi iza Šida. Ja kažem, zašto ste izabrali ovo mesto? Pa kaže, ovo je jedno slovačko selo. Tu nema ni jedan Srbin koji bi ga izdao. A onda su rekli, evo vidiš, tu je jedna livada, tamo je Hrvatska, to je tromeđa, a ovamo je Bosna. I ako dođe neka srpska policija, on možda peške ode u Hrvatsku, možda ode u Bosnu, jer ima gde je granica, srpska policija nije smela da pređe tu granicu. Koja bi ga gonila? Da.
Radili ste intervju i sa Tuđmanom i to u vreme dok on nije bio poznat u smislu u kom jeste i posle postao to što jeste. Da li ja sam uvek se za oživljavanje ustaštva u Hrvatskoj ili ustaštva u Srbiji? Uvek sam se viđao sa ljudima koji su na bilo koji način bili zabranjeni. To su bili i Tuđman i svi Mas Pokovci koji su hapšeni, i Savka i Tripalo i Alija Izetbegović koji nije mogao da štampa knjige u Sarajevu, nego je ovde u Beogradu štampao knjigu Islam između istoka i zapada. To su bili interesanti ljudi s kojima sam se ja družio. Čak su ovde u Beogradu svi potpisivali peticiju za oslobođenje Alije Izetbegovića kad je uhapšen posle islamske deklaracije. Šešelj je išao od kuće do kuće, od restorana do restorana i traži od nas da potpisujemo tu deklaraciju. Šešelj je i za uhapšene Hrvate to radio. I Tuđman je meni rekao da je on od Centralnog komiteta dobio zadatak da smanji broj žrtava u Jasenovcu, da u Jasenovcu nije stradalo 700.000 kao što se dotle govorilo, nego 60.000 je on upotrebio kao direktor instituta za radnički pokret u Hrvatskoj, jer je bio neki popis 64. godine i oni su to, Bakarić i oni, izračunali da nije moglo toliko da bude ljudi ubijeno u Jasenovcu. Ja sam mu govorio i kasnije, kad je bio predsjednik, da tih 700.000 nije izmislila nikakva srpska ni partizanska propaganda. To su u svojim izveštajima govorili opunomoćeni nemački predstavnik Horstenau, Egon Kašeb, nemački ambasador u Zagrebu, papski nuncije, talijanski ambasador. Svi su oni upotrebljavali tu brojku od 600-700.000 i bili su zgroženi svirepošću ustaša u NDH. Da. Kažu mnogi da su novinari i jugoslovenski, a i sada u Srbiji, sarađivali sa određenim službama. Optužuju se, znači nedokazano, ali optužuju se. A za vas nekako ta priča posebno kruži, pa možemo često da čujemo Marić špijun. Šta vi kažete na to? Nisam ja za špijuna, za druge kategorije treba. Ima javna služba i tajna služba. Ja sam javna služba, sve što znam i što ne znam, ja bih rekao na televiziji, u kafani, bilo gde, to nije za te špijune. I čak su razni šefovi tajnih službi, i civilni, i ovo državna bezbednost ili ove vojne službe, to su sve postavili moji prijatelji, ali kad su penzionisani. Jer oni smatraju da nisu živeli, nisu ništa bili, ako meni ne ispričaju sve te tajne. I ja sam često pitao te ljude zašto mene niste angažovali, šta ja sve znam, gde sam bio, koga sam poznavao. Oni kažu, Mariću, mi smo tebe mnogo voleli, ali ne zaboravi, za nas je radio samo poslednji ološ, a ne ljudi koje smo mi poštovali. Ja sam čitao svoj dosje u državnoj bezbednosti. 2001. godine je to bilo dozvoljeno da se čita i jedno 3 meseca su dozvolili tako. I to su uglavnom bile ove stvari koje su poznate, koje sam ja, ako te uhapse pa daš neki iskaz, pa ti ga i potpišeš, nije to ništa, to su ti informativni radnji. A ta prisluškivanja, da li su sad, tu bile ima beleške? To od praktično 79. godine, svake godine oni izdaju sudski nalog da mi se prisluškuje i kuća i posao i 10 tajni pretresa stanova po Dubrovniku, po Zagrebu, po Ljubljani, gdje god sam ja putovao. Ali tu nema šta su oni ni tražili, ni šta su našli. Ja nisam to ni primetio, osim u najluksuznijih hotelima često su se pravili da mi je pokvaren telefon, pa kao u hotelima u Dubrovniku, pa ulete neki radnici, kao popravljaju telefon, telefon radi. A vi ništa tada niste sumnjali? Pa ja nisam ništa sumnjao to. Možda sam bio glup. Ne bih rekla. A koje su to osobine koje vi posjedujete, a koje su vas
učinile da budete toliko popularni u televiziji, u svetu medija. Ljudi vole da vas gledaju. Pa, ja zato sam vas izvala ja i drago kasno. Mi je što će ova emisija biti gledana. Kasno zahvaljujući sam vama. Došao na televiziju. Evo, u vreme komunizma dozvoljavali su mi da budem u novinama. I jedan put su me pustili na televiziji, to je bila ta čuvena emisija Kino oko Dragana Babića, legendarnog televizijskog autora. I oni su doveli sve Titove saradnike, i Svetozara Vukmanovića Tempa, i Vladimira Velebita, i Leo Matesa, i ne, još neki ambasadora, i Titovi šefova kabineta. I sad ja sam njima pričao kako je to bilo u njihovo vreme. Oni nisu mogli da veruju. I posle me nisu puštali u vreme Slobodana Milošića. Jedino Željko Mitrović je radi Štosa mene zvao u one emisije Ljubav i moda ili ne znam tamo šta. I pita me neko nešto. Ja kažem, ne, ne, ja sam ovde deo scenografije, ja sam ovde stolica. Jedino je Željko Mitrović u neko vreme sukoba Miloševića i Šešelja mene zvao na duel sa Šešeljem. To je bilo direktno. I tu sam bio bezobrazniji od Šešelja. I Šešelj to često ističe. Ja sam izmislio da je Šešelj bio Hrvat, ja sam mislio, pa sam otkrio da je Albanac i da je Enver Hodža ubio svog zamenika Mehmeda Šehova kad je shvatio da je stric Voje Šešelja. Pa sam izmislio da je Kim Il-sung, legendarni korejski vođa, rekao da više voli Šešelja od svog sina Kim Jong-ina i Kim Jong-una, ovaj sad što vlada Kore. Šešelj nije mogao da veruje šta ja izgovaram. Pa ja kažem, ti tako govoriš za druge ljude, pa samo da vidiš kako je to kad se tebi dešava. Da li vam je zamerio? Pa mi smo evo sad dobri prijatelji. Ja sam prvi napravio razgovor s njim kad je došao iz Haškog zatvora i mene često napada da sam mnogo pripitomio Šešelja, da nije ovakav kakav je bio ranije. Čak mi u Zagrebu, u Dubrovniku kaže, mi smo ga obožavali kad je divlja u Hagu. Ko tebe kaže, on je mnogo pripitomljen i za njihov ukus to nije dovoljno. Dobro. Neki se ne bi složili da je sasvim pripitomljen to. Sada ponavljam komentare nekih drugih, a često i kod vas u emisijama pošalje otrovne strelice prema mnogima, ali dobro, to posle daje razloga da se otvara. Čanak ga izazvao na duel da idu pištolji, sve. Svašta smo videli, zato i kažem. Tako da u tom smislu, ako govorimo o pripitomljenosti, nisam sasvim sigurna koliko je bila uspešna. Šešelj mene optužuje da sam mu rasterao glasače jer sam ga pripitomio. Moraće se on vratiti na ono staro. Eto, ako vi tako kažete, dobro. Kažete i da iz ekstravagancije možete da radite šta god hoćete. A da li ste i iz te ekstravagancije radili parove gde su, pa recimo, se promovisale te neke malo niže društvene vrednosti? Nikad ja nisam bio nobel. Uvek sam se družio s narodom i praktično ove učesnice realitija, starlete, meni su otvarale vidike. Bile su mi bolji prozor u svet nego politički analitičar. Ja sam njima više verovao. Jer su one bile muze i političara, i biznismena, i policajaca, špijuna. Od njih sam saznavao u kakvoj zemlji živim. To nikad nisam čuo od političkih analitičara koji su samo išli od televizije, od televizija Svete Vodicu. Ali ušao sam u sve to kad je čovjek koji je doneo reality u Srbiji hteo nama da zabrani parove, jer smo mi u jednom času... Hoćete li da kažete na kog to čoveka mislite? Pa, čovjek, ja znam, ali da čujemo... Na najgledanijoj televiziji. On je hteo da nam zabrani, puštao je najugavnije stvari po novinama za nas. Ja sam onda namerno uzeo da to lično odbranim. I ja mislim da sam to odbranio. I mislio sam da ću kao pametan čovjek da postanem neka svetska faca. Međutim, moj omiljeni list Vanity Fair je objavio priču o meni. Kaže, čovjek koji je mogao da bude srpski Truman Capote, Bernardino Levi, kaže, odlučio je iz obesti da napravi najveće đubre na svetu. I oni su baš ovu sliku koju ste vi objavili, mene i Danila Kiša zagljene, ilustrovali su tu priču
o meni u Vanity Fair. Ali dobro, to je život. Kada sam rekla to, promovisali niske društvene vrednosti i kada ste vi krenuli da odgovarate, ja sam od duge još uveo ovako. Gledaj, otvorio sam vrata. Moja kancelarija uvijek bila otvorena. Za kriminalce, za kurve, za intelektualce, za bilo kakve ljude da dođu. I to sam čak i na BK televiziji, ove čuvene novinarke koje su radile, ta one nisu mogle da veruju kakve ljude su oni upoznavali u mojoj kancelariji. To je uvijek bilo svratište svih mogućih društvenih kategorija. Nikad nisam smatrao da ne treba da ja razgovaram s nekim. Ja sam uvijek lično razgovarao s njima. Ne da šaljem neke novinare da razgovaraju s njima, nego sam ja lično razgovarao sa takvim ljudima. Jer sam uvijek bio radoznao i htio sam da iz prve ruke saznam. Jer od njih se mnoge zabranjene stvari mogu saznati. Pa evo recimo neke od ovih naših staroveta. One su bile u času nekom umislile da će biti prve dame Srbije. Pa dolazile su kod mene prebijene, sve plave, gdje su ovi slali svoje obezbeđenje da ih prebije. Šta sam ja sve od njih mogu da čuje? A kako se adaptirate? Imali ste te epizode, dva serijala, odnosno ste vodili treću i četvrtu sezonu, kako se pa istovremeno sam pravio intervjue sa predsjednicima. To me zanima. Imali ste intervju sa predsjednikom Republike koji dođe kod vas, uradite kvalitetan intervju. Na koji način se vi tu prebacujete sa jedne na drugu situaciju? Pa ne, to je normalno. Novinar razgovara sa bilo kim koje društveno relevantan i preko koga može da se prelomi naše doba. To je dužnost novina. Zašto ne persirate predsjedniku Aleksandru Vučiću kada gostuje kod vas u emisiji? To je interesantno gledati. Predsjednik Vučić meni mora da persira, on predsjednik države. I on ima odgovornost, on svakom građaninu Srbije mora da persira. A pošto sam ja niko i ništa, ja ne moram da persiram nikome. Pa ni predsjedniku države. Vi ste sada ironični i u redu. To je između ostalog deo vašeg šarma. A i interesantno je dok predsjednik Republike gostuje kod vas, pa onda to budu kasni večernji termini i on čovjek često kaže Mariću, možemo, a uživo je, Mariću, možemo da završimo. Evo već je pola 11, evo već je 11. A vi meni samo su javili, postavljate sve više i više pitanja. Meni su javili da smo mi u tom času najgledanija televizija. I ne mogu, nemam srca da prekinem. Želim da gazim ove televizije koje su favorizovane, koje dobijaju i od reklama, i od države, i od raznih sponzora po 10 puta više novca. Uživam da ih pobeđam. A kada kažu da je Milomir Marić glasnogovornik režima, kako na to reagujete? Pa ja ne mislim da baš Aleksandar Vučić ima poverenje. Stalno mislim da se ja šalim. I kad sam rekao da glasam za Srpsku naprednu stranku, on je mislio da je to neka moja šala. Mislite da vam ne bi dopustio da budete glasnogovornik? Ne bi. Da. Čak kad sam ja otišao kod Haradinaja, on je pobesnio, on nije ni znao. On kaže, ti bre, svi će reći da sam te ja poslao kod Haradinaja. A meni Haradina je bio zanimljiv. I on je rekao, kaže, ti si njega predstavio kao čovjeka koji ima i neko ljudsko lice. Čak i s Haradinajem i sa... šteta što još nisam napravio intervjue sa Naserom Orićem, sa Gotovinom. Mislim da bi trebalo da sa svima njima napravim intervjue i verovatno će to i biti. Dobro. Naser Orić se javljuje i kaže, osim tebe i Šešelja, tu nema pravog Srbina u Beogradu, to sve je goj izdajnika. 2015. godine u junu, ako se ne varam, imali ste srčani udar. Kako ljudi su mislili da to šala nekada. Koji ljudi? U javnosti. Pa, da. Hajde, pustimo ljude. Kako ste se vi osjećali u tom trenutku? Tih dana. Kako je bilo? Pa, kao na onom svetu. Nije, ja sam to shvatio kao izgled na onaj svet, pa kad sam se vratio, ja sam zbijao šale. Da li ste stvarno u tom trenutku pomislili sada je
gotovo? Jeste se uplašili? Taj prvi stent je trajao ugradnja jedno 3-4 sata. Oni su se zaista borili za moj život. I moj sin je tu bio ispred. On je šetao. To zaista bilo strašno. Bilo je strašno. Dobro, srećom, završilo se dobro. Pa evo, sad. Koliko ste promenili životne navike? Da li ono što ja znam, eto, prestali ste da pušite? Pa meni je Boško Đukanović rekao da to zaboravim i kad sam izašao iz bolnice, više nikad nisam zapalio cigaru. Da li je onaj Milomir Marić, koji je ranije mogao često da se vidi sa cigaretom neprestano, mogao da zamisli sebe da će se sad samo odjednom desiti taj neki presek, jedan događaj i da će biti jedna cigareta poslednja koju će zapaliti? Pa, jedan prijatelj, profesor psihologije, mi je objasnio, pokazao mi jednu knjigu, da je najveći strah ljudski o smrti. I ko se suoči sa tim strahom, on se prilagodi tom, toj novoj situaciji. Imate skoro pa najveću privatnu biblioteku. Jel može tako da se... Nažalost, kaže... moje žene. Zato što ste zauzeli verovatno previše prostora. Ceo stan jedan. Da je sreće da ponovo živimo tamo, ali ja se nadam da ću te knjige evakuisati. Iako bi i sin i žena to najradije u kontejner bacila. Ja sam ceo svet obišao da bi došao do tih knjiga i potrošio ko zna koliko stotina hiljada evra, dinara, bilo čega. Koliko knjiga imate? Pa nisam ih brojao, to, ali to, da, to je nekoliko desetina hiljada. Kada ste to pomenuli da ste proputovali ceo svet, upoznali ste između ostalog i Mihajla Gorbačova. Da li ste razgovarali sa njim nešto što biste mogli sada da podelite sa gledaocima? Pa on mi je rekao da mu nije pao na pamet da pomogne Srbima. Kaže, vi imate gubitnički mit kosovskog boja, a mi imamo pobednički mit Petra Velikog. Da nemačka tehnologija, tehnika i ruske sirovine vladaju Evropom, svetu. I on je bio uveren da posle pada Berlinskog zida, koji je on dogovorio sa Helmutom Kohlom, će krenuti to zlatno doba Rusije i da će Nemci uložiti u rusku privredu. To je bio zajednički san da se isteraju Amerikanci iz Evrope. Posle mu je George Bush stari, predsednik, kad je bio uhapšen u vreme onog državnog udara, na pitanje zašto mu se nije javio, kaže, nisam mogao te dobio na telefon, pa sam dobio Jeljcina i onda je Jeljcin preuzeo stvar, a Gorbačov je zaboravljen. On je na mene ostavio pozitivan utisak ovde. O njemu govore kao najvećem izdajniku, kao čovjeku koji je uništio svoju zemlju, doveo pljačkašku privatizaciju u Rusiju, pljačku i nafte i gasa i svih prirodnih bogatstava. Očigledno da došlo je to novo doba i evo ono što je on sanjao, to je pokušao Putin. Međutim, i to je naišlo na negodovanje sveta i ove sankcije, užas je nastupio kad su Amerikanci procenili da će posle biti kasno da se obračunaju sa Rusijom. Mnogo paradoksa. Evo, recimo, ko je iskoristio Pustinjsku oluju i napad Amerikanaca na Sadama Huseina? Rusi su napravili novu svetsku silu. Oni su u vreme skoka cene nafte zaradili milijarde i milijarde. Tako da ne znamo šta će biti rezultat ovih sukoba. Meni je milo da je došlo do susreta Bajdena i Putina. Sigurno ne bi Putin za olimpijadu u Sočiju potrošio 65 milijardi evra da bi posle mjesec dana izbio rat u Ukrajini koji će Rusiju dovesti do sankcija, do stradanja, do pada rublje. Nije sigurno. Milo vam je zbog susreta Bajdena i Putina u redu, ali tu je i Kina.
Da li Sjedinjene Američke Države ikako mogu da zaustave ekspanziju Kine? Evo, to je poseban trn u oku. Ispričat ću nešto što mi je ispričao posljednji predsjednik Jugoslavije, mada on ne voli što ja to pričam na televiziji. Njega je Slobodan Milošević poslao da pita kineskog predsjednika da li će oni uložiti veto u Savetu bezbednosti da se Srbiji i Jugoslaviji ne uvedu sankcije 1992. godine. I on je otišao i kineski predsjednik, kao svi mudri ljudi, mu je rekao da daleka voda ne gasi daleki požar. To je jedna kineska mudrost. Time mu je rekao da neće Kina uložiti veto. A on to je mislio da će Kina uložiti veto. A onda je on održao lekciju kineskom predsjedniku. I on, profesor ekonomije, mu je rekao: vi sporo napredujete. Vama treba 200 godina da stignete zapad. Kaže, vi ovako sporim napretkom nećete ništa ostvariti. Kineski predsjednik mu je rekao: mi smo pre 4000 godina bili najveća sila na svijetu. I pre 2000. I bili smo i pre 200 godina. I za 4-5 godina ćemo opet biti najveća sila na svijetu. On je znao kud ide njegova zemlja. I Kina je već u toj situaciji, to Amerikanci znaju. A samo naši predsjednici, kad im se zemlja raspada i kad idu u srednji vek, oni to nisu bili u stanju da shvate. Čula sam, gospodine Mariću, da su za vas rekli da ste medijski ombudsman. To je izjavio zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Kaže, medijski ombudsman u smislu da stalno intervenišete za nekada i poznate novinare ili glumce ili reditelje koji nemaju svoju priliku. Da li je tako? Pa meni se ljudi javljaju. Kad ljudi izgube nadu, kad nema kome da se jave, oni se jave meni. Ljudi moje generacije koji su ostali bez posla, bez prihoda, koji se nisu snašli u ovom vremenu. I oni misle da ja poznajem sve ljude i sad zamolim ih da naprave im neku kombinaciju da prežive. Znam kako je meni bilo u nekim lošim situacijama, zato ja ne molim nikad za sebe, nego uglavnom za te prijatelje. Ali to nije samo za takve situacije. Ljudi iz cijele Srbije, kad su nezadovoljni sudskim presudama, kad ih prevari žena, kad imaju problem s komšijom, oni nema kome da se žale nego meni. Ja pokušao na bilo koji način, ako ne mogu da im pomogu, makar neku lepu reč, evo čak i onaj nesretnik Anastasio Martinčić, koji je u Montevideo uhapšen sa 5 tona Šarićeve droge u zatvoru. Kome on mogao da se javi nego meni? Da pita šta da radi, kako da radi. Takvi ljudi se iz svih zatvora sveta, iz dobrih situacija, iz loših, oni se javljaju meni. Pa izgleda da ste vi onda čovjek velikog srca. Tako bih mogla da zaključim. Sa strane velikog srca, ali i sa velikom dozom ironije. A mnogi ljudi misle da sam bez srca i duše. Eto, mnogi ljudi očigledno onda greše. Nadam se da su gledaoci koji su večeras pratili vašu priču zaključili ono pravo, šta vi stvarno jeste. Samo mogli bi malo da prorede te intervencije. Ne mogu ni sebi da pomognu, a kamoli njima. Dobro. Gospodine Mariću, zahvaljujem se što ste odvojili vrijeme za ovo sjajanje. Hvala. Da. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste pratili još jedno sjajanje. Ja sam Silvija Slavnik. Ostanite uz program Kurir televizije. Prijatno večer.